kad si posljednji put išao zdrav na slavu u novembru? Ne sjećam se, volim one slave kad su ljeti. Ljeti nisam... Nema ih puno. Nema ih puno, ali nisam ni slinav. Da. Dođem tamo, brišajem sline. Jedan ruski, a brišajem sline. Imaš Petrovdan, od tih letnjih slava, imaš možda letnji Sveti Nikola. Ja i ne znam ona imena, neke slave su možda i ljeti, pa im ne znam imena uopšte. Ali uvijek pamtiš kod koga treba da ideš. Tako je, ali ne znam od sveca, to mi je nešto, ono mi bude loše, moram provjerim koji mu je svetac. Dve najveće srpske slave, Nikola i... Aranđelodan, brate. Nije Aranđelodan. Kako? Nikola i Jovan, možda. Jovan. Te dve slave ja mešam. Jedna znam da je decembar, druga je januar. A koja je koja? Evo, sramota, ali nema šanse. Ja znam kad je moja, to znam, a i znam ono otprilike, znam kad kod tebe idem, znam kad idem kod... A i blizu su. To, idem kod drugoga kuma i ja to pamtim tako kada je kumo, zovem ga Milošdan. Da. I onda sam znam koji je svetac posle. Pa u suštini znaš po datumu i po ovom, ali ne po imenu. Nisam ravnosan Srbin. Jesam, poštujem svaku slavu, dođem sve, ali nisam ono... Kalendar, dođem, pojedem. Popiješ. Dođem, pozdravim. Nikoga nisam ujea. Priđen, pozdravim se. Nikoga nisam ujea i to je, brate, ono, ali ispoštujem sve, to se zna. To je mene sad najljepši period. Evo, samo da smo zdravi. Da smo zdravi, to je ono nekad bilo... Ako može bez virusa, jer kad se izljubi, zamisli domaćin pod kojim je atakom za svaku slavu. Kad dođe ti jedno 50 ljudi, brate, prođe kroz kuću i sa svakim... A imaš strepsils, gaziš strepsils, imaš nešto kod sebe, ono da ne preneseš ljudima i to, i dobro. Šta je najtraženije za slavu? To jest posle svake slave? Posle svake slave miraš za pritisak. I soda bikarbona. Soda bikarbona. Jel' tako? Treba ti soda da razgradi sve što si masnoće unao u sebe. Kukavčagorski, znači ja bez ruske, mora biti pršute, ruske salate i to, ali ono kad nisu mrsne slave, onda sam ono, nema problema s tim, isto ja šibam ribe, ja tu susreća sam se i sa nekim varijantama ruske salate, tunjevina. Tunjevine napravljeno. O, to je maštovito, brate. Svaka čas, znači to se susreo tamo. Znaš šta volim isto? Posne pite. One različite. A što sam ja, ima alkohola, dobar sam. O da. Žena vozi svaki put. Žena vozi svaki put i posle sat i po vremena, znam, svaki sat i po vremena ako sam na slavi, posle sat i po vremena piče političke teme. Normalno. Tu se svađamo. Posvađamo se, svi smo bliski, ali se svađamo. Kumovi sa kumovima se razvade. To je to, ko je kome, što ćemo li razgraditi, ovamo ispred Skupštine, hoćemo li Republika Srpska, ovamo, onamo, Kosovo obavezno, Kosovo, je li Đinđić bio u pravu, Koštunica koga je pogriješio. Je li Sloba na kraju bio... Je li Sloba dobar čovjek? Da. Je Mira u stvari vodila glavnu reč ili je Sloba bio čovjek... SPS Jul, to se pokrene, koje će bio za vrijeme rata. To je to. Jako sjajne teme. Ali eskalacija slave je gde? Pa neđe ste popili treću ili četvrtu, tu zavisi ko je kad došao. Imaš one ekipe koje dolaze na početku, sutra rade ili... Znaš, Neću dugo. Znaš uvek kod koga ćeš da završiš to večer. To je mora biti neki tetak, neki ujak koji je ušao u gas. Zbog poštovanja i svega toga, kod kuma ideš poslednje. Ovo sve ću ja da obiđem od 6 do 9, recimo. To je to. Ako imaš 2 slave i podijeliš to na 2 slave, neđe gdje će završiti, koliko te žena toleriše. Jeste. Ona zna gdje bi ti mogao da završiš. Na kraju, opet ja pijan bolje vozim kući nego žena trezna. Jer je ona toliko nervozna što sam ja ostao... Pod gasom. Što sam ja ostao 9 sat u 3 ujutru, ne možeš da me odvojiš sa klope. Pa dobro, Miloš, jel moramo stvarno poslednji da izađemo? Evo, samo mi reci... Moraš svima da objašnjavaš zašto Srbija nije prošla na svetsko prvenstvo. Ali ne možeš da objasniš sebi... Jer eskalacija slave uvek sport. I uvijek je, brate, ne pratim ja to više. Ja to više ne pratim. Kako misliš?
Pa ono, ti dođe, čovjek kaže ti ono, vi se iznervirate nešto tu, razmijenili ste 3-4 rečenice u konverzaciji, gdje ti čovjek kaže, ma neću da ih pratim više, kojih jebe. A to da, redovno. Pa zato što Kojih je jebe? negde ovaj ciklus kad mi ispadamo. To je to, pa kojih jebe, neću da ih gledam očima, ne, to ništa ne znaju, bre. I ti si ufazova, pa stani, čekaj, ne, znači sad čekamo košarku, da vidimo šta će s košarkom biti, to je već problem naš. Čekaj, ako je neka onako malo opuštenija atmosfera, još se nisu svi zagrejali, a rana tekma je, na primjer, Evrolige. To, brate, preko radnog dana. Sveti Navora. Sveti Navora u 19 časova, recimo, Sveti Zvezda Navora. gostuje. Znaš šta znam? Za badnji dan uvek Zvezda igra Evroligu. To je lipi Već su dan. godinama unazad. To je lipi dan. Ali kad se potrefi da je tako, da može. Prva 2-3 dana nove godine skakaonice, posle toga ide Euroliga. Je tako? To je to. To je to. I sveti Bolomboj povrijeđeni. Da, velikomučenik. Velikomučenih Bolomboj. Da. Pa ja ne znam, evo, neka mi neko kaže samo jedna stvar. Znači, samo jedna stvar. 4. put oporavljamo Bolomboja. Svaki put kad se Bolomboj povrijedio, bilo je možda 5 dana je gotovo. Bolomboj, izveli smo već jednu generaciju osnovaca, Bolomboj još se nije vratio. Kod učiteljice smo svi prošli, ispratili je u penziju, sve. Bolomboj se nije vratio, evo ga još čekamo, mjesec dana da treba da se vrati, roster popunjen. Mi ne znamo što ćemo sa povređenim ljudima, smo non stop dovodili nekoga. Posle ovi što su došli, oni su se povredili i oporavili, a Bolomboj još nije ozdravio. Druga ruka povrijeđenih ljudi, Bolomboj se nije vratio. Da. I šta ja da očekujem od toga čovjeka, evo ga, Sveti Arhangel, ja nemam Bolomboja još na mjesto, on prošlog Svetog Arhangela nije ispoštovao. Yes. On za prošlu slavu nije bio tu, nije došao za prošlu slavu, evo ga nema ni sad. Ja ne znam kad će on. Evo sad ću da ga sačekam sa novu godinu, pa ide badnji dan, pa će posle badnjeg dana ide Božić, pa ću ga vidjeti za Božić. Možda ga za Uskrs vidimo. Možda ga vidimo za Uskrs Novak, Australijan Open, Bolomboja još nema. Nema, ide drugi prozor tamo, ne znam, doćemo do, ne znam dokle ćemo doći, doćemo do svetskog mundijala, ćemo doći, nema Bolomboja. Da. Tako da, ali evo ima još 2-3 igrača koji su povrijeđeni, pa i njih čekamo sad, samo što su oni druga ruka povrijeđeni. Ako se sećaš priče o Grahamu, kad je došao? Devonte Graham. Znači, stigao čovek, igra pripremne turnire tamo po Nemačkoj, ovo ne može vola da pogodi. Nema šans. Ja kažem, neće njega pustiti neko vreme. Nisam mislio ovoliko da neće da igra. I onda se pojavila informacija da je i on povređen. Sve je bilo za 7 dana. Sljedeće kolo možda je spreman, možda ovo, možda... Plašim se ja da on nije negdje zaglavio nekakvu 3., 4. noću Stefan Brown ili nešto se desilo tamo i onda je sve otišlo na krivo. Jer pretežno s tim našim strancima tako krene. I mi ih ili ženimo ili oni idu u kući. Kao Vildozu. Znači, ili Crvena zvezda ili ženi strance ili moraju da idu u kući. Nema drugoga. Sredina ne postoji. Ne postoji. Mi nikad ne možemo da ostanemo da taj neki čovjek je došao tu na nekakvu rentu, da on nama odradi posao, ode za Panathinaikos, ode neđe, ne, ili se ženi ili ide doma. To je to. Yes. Znači, ili ga mi čekamo se vrati u roster, ili ga čeka žena doma. Znači, to je niko ne može... Čekam samo, koga će da spoje sada sa Teodorom Džekferović, znaš? Sljedeći ko je? Idemo, redom. Idemo ti. Znači, u ugovoru im verovatno piše izlazak dobijaš i sa Teodorom Džekferović. To je to. Znači, bilo je, videli su kod Butlera onaj izbačaj koji on ima, i on je rekao, ja ne znam svoj izbačaj, ljudi će ti se smijat, ali bolje je da ti se manje smiju ako budeš s Teodorom Džekferović krenuo. Kuki ima sad ona nova neka, nije više aktualna Teodora Džekferović, nego ona plava isto. Maja Berović. Ma kakva Maja Berović? Maja Berović ima 60 godina ko Madonna. Kako se zove, bre, plava, zgodna, Ema, jel Ema? Ema Radujko. Kada budemo upgradeovali ugovore, revidirali, ponudiš još mlađu
Emu Radujko, u sve to i onda da vidimo Ne znam kako ti će da ja, reaguju. ne znam ti ja ko ti je to. Bacit ću ti par linkova da pogledaš. Ajde, daj mi da to vidim, ali ne znam, mislim, Partizan mi se trenutno raspada, Zvezda je okej, malo troše i kredite sad, ali u koje su ogromne kredite su stekli, pa sad malo troše, ali evo, mislim da samo čekam ko će sve da se vrati još u roster, da vidim na što će to da liči, tek jel ti onda u rotaciji imaš milion ljudi. Tebi je to, meni je Zvezda ko autobuska stanica postala. Ima 20 Rotiraju se u svakom ljudi, trenutku. uskače neko se povrijeđen, se vrati. Pričali smo za Jaga, pričali smo za ko je još tu bio u opciji da bude povratnik, Mitrović. Znaš, oni su svi ljudi na ugovoru. Ali samo su na stand-by-u negde. Znaš, i kada iskrsne povreda, kad se nešto desi, si tu, mogo si, Evroliga. Si pa primetio čovjeka koji sjedi na kraju klupe Zvezde u mantiji i bradu ima ogromnu. Da. To ti je Zvezdin pop. On mora da bude tu. Mora bude tu, druže, svi nas se ispovređivaše, sve što može da se ispovrijedi, imaš popa doktora, pop i doktor tu budu. Odmah da pokuša da uradi prvu pomoć. Ti ako vidiš neko da nije sta kako valja pri polaganju tamo, brate, nije sta dobro, malo se nešto zadržao, popusta je. Prvo pop, pa doktor. Doktor reaguje, posle popa pita, popa je sposobno. Kaže, zovite mi doktora. Popa! Popa, odmah sad. Odmah, jer ovo nije normalno. Mislim, nije normalno, ja ne vidim nijednu drugu ekipu da ima 7 povređenih ljudi. Treba dobro da se osveštaju te slačionice, znaš, treba da se... Mačka se povrijedila Zvezdi, si vidio to? Ne. Mačka Ljubice povrijeđena, znači imaš 5-6 ljudi koji su povrijeđeni, mačka Ljubice i neko veterinara. Znači, dotle je došlo da mačka Ljubica se povređuje, ima kako se zvaše, šuterska šapa je nije u redu. Šuterska šapa je nije u redu. Znači, vi su došli do toga momenta gdje nas se i mačka povređuje. Neverovatno, majke mi. I šta da ja očekujem dalje? Pa ništa. Šta mogu da očekujem? Samo vidim da sve ide kako treba. Ide. To je Sale Obradović sve doveo pod konac. Ispod Vora, nema veze, ostamo neke. Ispojimo neke, tu je Kalinić. Ne znam, Kalina je kao glu, neki lepak, glu gaj. On, kogod da ispadne, on opet bude tu glavni produžena njegova ruka. Ali, toliko se ispovređuje igrača. Stvarno što ti kažeš, dođe ti sad u jednom trenutku cela postava da je zdrava. Svi. Ko će da igra? Eto. Kako ćemo da odredimo startere? To je. Kako ćemo da odredimo ko neće ući u igru? Jer u rotaciji ti 12. To ti obećao. A svako već može da zasluži. Tako je. Dobrić možda neće kao kapiten imati mesta na tribini. Vrlo moguće. Samo što ja nikad dobroga ne bi sklonio. Ne bi ni ja, ali opet, eto ti, vratiti se svi, imaćeš 15 bekova. Pa jeste, tačno. Kad se vrati i Krila, i mislim, svi će biti tu. Pa jeste, tačno. Ali gledam, brate, daš onoga lika što u onom klipu kaže, ba dobro, jebi ga. Ajmo da ponovimo bez jebi ga. Pa da. Ali ja moram non stop da kažem, bit će dobro, jebi ga. Jer ne mogu bez toga, zato što ne znam što će šutra, da kucnem udaru, ne znam što će šutra biti. Šutra može novi da se povridi. Brate, kao lot. Imamo hitnu u sklopu tamo arene. Stoji department hitne. Da. Imamo hitnu. Nemamo kola više tamo, nego jednostavno je potrebno nešto više šator. Imaš sa tamo livoga ćoška arene, imaš hitnu. Znači imaju svoj department, imaš duhovni centar, to nam je crkva. Na hitnu. A iza je crkva. Tako, i imamo ovamo za svaki slučaj na mala vrata, to je OPL-a i svadbe. A da. To ako nam baš zatreba. Ako zagusti. Ako zagusti, ispada, imamo, ja ti kažem, popa, doktora i ovamo ako bude treba doći šaman, jer ovako onako imamo dosta crnaca. Šaman. A šta je sa Željkom Obradovićem i Partizanom? Kako ti se čini njihov taj hladni niz, odnosno opet izgubili su ono što ne može da se izgubi protiv Asvela, recimo? Ja Željka neizmjerno poštujem i smatram da je najveći trener koji je postojao u ovoj zemlji i nadam se da sam s ovim napravio uvod za ono što ću sljedeće da kažem. Ja da sam navijač Partizana, ja bih imao stav sljedeći. Željko, hvala.
Hvala. Jedna stavka mi jako ometa moje viđenje Partizana, a to je da on svaki put kada ne ide okrivi igrač. I svaki put isto. Mobilni telefon. Pa to je isto. Meni to isto. Aha, to. Znači, svaki put su igrači krivi, on tu ništa nije kriv, on to postavio kako treba. Ja ne znam što... Ovo isto ko ja, žena, kad me zamoli da nešto ja u kući popravim, ja to nešto kao prčkam tamo, ja sam to vidio da to tako treba, ona mene posle pita šta je ovo Miloše ne radi, ja kažem ja sam to napravio. Ja sam to stavio onako kako treba, ja ne znam što to sad ne radi. Nije do tebe. Nije do mene, možda je i onda kreće, možda je ovamo, ne znam, ova pukla ovo, možda je ovo, ali ništa nije do mene. A reci mi, jel misliš da je dobar deo navijača Partizana koje ti poznaješ, jesu li izgubili poverenje u njega ili mu neizmerno veruju? Ja da sam navijač Partizana, ja bi mu vjerovao, ne vjerovao, nego nekako se lomiš zbog samog imena koje on posjeduje i one njegove zaostaštine ogromne koje posjeduje. On je legenda. Ali jedno je biti legenda. Je li tako? Ono čuveno pitanje. Posle ovog će sigurno biti gori neki. Pa, ali ko može biti gori? Evo ja čujem, brate, od grobara, ne znam, evo Kuki, sad će mi reći, verovatno, ne znam, pomalja se ime Trinkjerija ponovo. Nemoj. Mislim, evo ja navijam za Zvezdu, ali ne želim Trinkjerija ponovo u srpskoj košarci. Ali ja nekako ga vidim kao narednog, zato što ne vidim nekog Pa nemoj opet da bude šestocifrena tužba. Ne možeš da mi potrošiš tako poverenje. Ali ti si... Znaš, već su ljudi zaboravili na to da je taj čovjek tužio Partizan. Ali ti si posljednji kao navijač Zvezde koji može da priča o tome. Apsolutno, ali ja vas pitam, evo, navijači Partizana, zašto sad Trinkjeri? Pa pusti Željka da bude tu do kraja, do ga ne iznesu odatle sa te klupe. Pusti njega, ali nemoj da vraćaš ljude koji su tužili klub. Razumijem te šta pričaš, ali evo gledaj ovo, ali izgleda da je to fah Srba, da mi se tako ponašamo prema nekom ko posle nas opali nas po džepu ili po faci i onda, brate, razmišljamo šta će dalje da se desi. Kalinu si konstantno penalio, brate, za sve i svašta. Na kraju si mu oprostio sve, kao sve smo okej, sve je super, Kalina je tu, vrati se Kalina. Sašu Obradovića si penalio i sve snage i prozivao si ga, brate, svašta si mu govorio. To je taj bif, da, upravo si. Vratio se Saša Obradović. Koliko puta treba nekome da kažeš svakakve riječi i taj čovjek ti se kasnije vrati i ne brini se, bate moje, mi smo dobri. Znači, nije Zvezda ili Partizan, pa sad su grobari takvi i Delije su takve. A to što si nabrao... Nego smo izgleda da imamo baš problema sa tim stvarima, da prokažemo nekoga koga ne bi trebalo prokazujemo zato što nismo shvatili težinu momenta. Ali to što si rekao jeste taj moment da se neko posvađao sa upravom, a vrate, ovo Trinkjeri, to je svađa sa klubom, sa upravom, sa navijačima. To je tačno. Daj mi neko, sigurno ima neko drugi. Sigurno Andreja nije najbolje raspoloživo rešenje. Pa nije, mislim, ali kada su isto Partizanovi navijači bili u fazonu, okej, Dušan Alimpijević. Šta bre, kako Dušan Alimpijević? Čovjek koji je vodio Zvezdu, koji je proglašen, deklarisan, Delija. Pa dobro, jest malo čudno, jeste čudno. Znaš, kako ti to padne na pamet? Si u tolikoj nemoći, depresiji, da dozivaš iz drugog tabora. Pa Alimpijević se posadio sada kao selektor Srbije, pa onda kao svi ga Srbi možda svojataju, što je i prirodno. Dobro. Ti znaš kakav sam ja. Meni je reprezentacija iznad svega. I u fudbalu, i u košarci, svuđe meni je reprezentacija. Ja i da nisam za Zvezdu, da ne navijam za Zvezdu, ja bi Alimpijevića gotivio zato što je selektor, brate. Tako je, neka bude i Partizanov trener. Može bude čiji god hoće trener, pa i Partizanov na kraju. Ja shvatam, on odlično je vodio ekipu u Turskoj, ima stav, ima to bezobrazno inačenje, brate, srpsko, ima, brate, znanje košarkaško. Ali ne bi ga želeo, na primjer, da si
da je on partizanac, ne bi ga želeo da on vodi Zvezdu. Pa ne bi mi padalo na pamet, iskreno. To su nije sve da li bi ga želio ili ne bi ga želio, nego ne bi mi padalo na pamet. Uopšte nije opcija. Glupo mi je da razmišljam o njemu, jer ono, ako već gledamo preko brda, brate, nekako mi je glupo, brate, da bilo ko iz Partizana treba spašava Zvezdu, recimo. Koliko bi on bio iskren u tome, koliko bi on bio dobar u tome, Možda bi profesionalan. Znaš, pa to, samo ono, maksimalno profesionalan, ništa više. Pa to je profesija, ono što te ispoštovat ćemo ta slova na papiru i... To je to, doći ću da radim to što treba da radim, brate, ali... A šta posle? Znači, evo, potpisat ćemo, evo, doći u Partizan, šta posle? Šta ćete, brate, novinari sa pitanjima konstantno onim kojim ti ne prijaju? To si pomenuo i u jako dobrom trenutku. Pa eto. Zbog čega i kada su treneri shvatili da su toliko iznad novinara da mogu da se napušavaju sa njima na konferencijama? Kad? Gdje ideš? Kad se desilo to? Gdje ideš? Idem na to da, evo, prebacit ćemo se malo na sport. Odnosno, prebacit ćemo sport, idemo malo i na fudbal, ali ima ljudi u košarci. Znači, zasmetalo mi je prvo mnogo ranije, ali nema veze, ajde sada da kažem, Karijeva konferencija u Letoniji. Ti si Kari, ti si gospodin čovjek, ti si šmeker. Zašto moraš da prozivaš novinara B92 koji je postavio pitanje koje se tebi možda ne sviđa? Pa ja mislim zašto moraš da napraviš skandal na međunarodnoj sceni i sa 70 i nešto godina da kreneš da urlaš po novinarskoj sali? Mislim da njega ne interesuje što će da izgovori, brate. On je se tako i ponašao. Svaki put kad krene tako neki ciklus, kad si u takmičenju, brate, on se ponaša tako. Zašto se Dejan Stanković onako ponaša u Rusiji? Pa Deki Stanković se ponašao tako i na kraju mandata sa Zvezdom. Ali odakle odjednom taj manir srpskim trenerima? Pa imaju utisak da je novinarstvo uniženo. Jesi video šta je uradio Dejan Stanković u Rusiji? Pa mislim da je novinarstvo malo uniženo. Ali nije uniženo u Rusiji. Pa možda je on, to je tačno, moguće da... Mi govorimo ovde sada o dve stvari, o međunarodnoj sceni, gde se ti pokazuješ zajedno sa srpskim novinarima, gde su i ostali novinari, oni još žele da čuju nešto o tvojoj reprezentaciji, pričaš o našoj domaćoj sceni ovde gde su svi kauboji, znači nisu uopšte treneri na konferenciji, nego su kauboji. Ako ti postaviš neko pitanje treneru, njemu se to ne sviđa, on će tebi da izlupa glavu, malte ne, na toj konferenciji. Pa mislim da nije žena. Da li si čuo, evo, novinar si, sportski, da li si čuo nekada je neko udruženje izrazilo ono kao, ne žalbu, nego da je uložilo kao neki prigovor, znaš, na nečije ponašanje. Da je neko izbojkotovao, rekao, ok, evo sad B92 kaže, nećemo više da pratimo reprezentaciju dok je Kari selektor. Zbog toga što je uzeo pa je iznapušavao njihovog čovjeka. A nema to, nisam vidio. Da kaže neko, da kaže selektor, da kaže novinaru, ti ćeš da ćutiš do kraja prvenstva, nemoj više ništa da me pitaš. A to jesi ti veći od... Pa to je radio i Kari, i Pixi, i Deki, Miloje... Milo je dobio manir nekakav kakav nikada nisam očekivao od njega. Evo, ja sam sa Milojevićem pričao, vjerojatno se Miloje toga ni ne sjeća, negdje neke 2012. 13. možda, ako se ne varam, Čukarički je igrao protiv Domžala. I on je bio trener Čukaričkoga i mi smo imali intervju i on je bio krajnje gospodin. I jako mi se svidjela njegova i dikcija, i predstavljanje, i znanje. Milojević. Jako je bio korektan i stvarno mi se dopao čitav taj razgovor sa njim. I definitivno mi smo za ovih 13 godina prešli dug put i onoga što je on uradio u svojoj karijeri i dokle sam ja došao sa nekim spoznajama moga novinarstva. Ali on se, znači, Milojević se trenutno ponaša kao da su svi ljudi na konferenciji, većina ljudi na konferenciji, ljudi kojima on treba da dokazuje nešto. Da li su ti ljudi s druge strane mikrofona postavljeni tako kao da je on njima neprijatelj? Ne. Ali on je
kao da treba sad da on njima lično dokaže, ne ni sebi, ni igračima, niti bilo čemu. Ja bih tebi dozvolio da ti, evo, meni prokomentarišeš to, pošto ja imam nekakvo viđenje koje možda nije ni, ono, čini mi se da je ortodoksno u ovom momentu zbog kolega koji mi isto to nekako napominju. Evo, ja ću tebi dozvoliti da ti kažeš šta ti misliš o djelovanju Milojevića u ovom momentu prema novinaru i ophođenju. Prvo, mislim da niti Zvezda zaslužuje takvog trenera kakav je Milojević, niti Milojević zaslužuje klub veličine Crvene zvezde. Nekoliko stvari. Koliko puta si video gostujućeg trenera na Marakani da dođe u odelu? Koliko puta si na istoj toj utakmici video Milojevića koji sedi ili stoji u trenerci? To je jedna stvar. Stvar poštovanja stadiona na kojem igraš, svoje kuće i svega ostalog. Da li si video komemoraciju Dejana Milovanovića? Nisam ispratio. U prvom redu, normalno, najveće glave Crvene zvezde, između ostalih i trener prvog tima, to je Vladan Milojević. Svi su došli u odelima da ispoštuju čoveka koji se prati. Milojević je došao u trenerci crvenim čarapama i stoji u prvom redu. Da sam ja neko u Crvenoj zvezdi, ja bi, kad bi ga video u tom prvom redu, rekao, Vladane, skloni se. Vladane, molim te, napusti komemoraciju. Ili idi u drugi red. Ne, ili se zabi tamo negde u kraj. 100% je Zvezda malo veća organizacija i neko ima to da primeti. Milojević je trener koji ne zna engleski jezik. Kako renome kluba koji vodiš? Moraš da pratiš i da ispoštaš prvo kako ti komuniciraš sa igračima koji nisu ovog govornog područja. Jel imaš prevodioca na terenu ili to prepuštaš pomoćnom treneru? Drugo, jel te nije sramota da u 2025. godini ti uzimaš, kada nam je igrao Celtic ovde, dolazi čovek i pita najlepše, najjednostavnije sportsko pitanje na engleskom jeziku, on uzima da čuje. On uzima prevod da čuje i odgovara na srpskom. Sad mi je jasno zašto čovjek nije imao neku trenersku karijeru van Srbije. Ali je išao na Kipar. Bravo. Mogu i ja da budem trener na Kipru. Samo da se malo zainatim da dobijem licencu. 100%. Ali čovek, kao što je Vladan Milojević, počeo je da daje sebi na tolikom značaju i počeo je tako da spušta sve oko sebe. Čovek koji ne zna da čestita 8. mart. Kakav je ovo? Sve je vodilo kao ovome. Čovek koji ne zna da čestita 8. mart uzima sebi za pravo da tebe poklapa na konferenciji. Da ti njega ne smeš nešto da pitaš. Sve je vodilo kao ovome, znači toliko te iznerviralo. Šta je rekao? Da ponovim, ja ne znam. Sve majke su jako dobre žene, mi bez njih ne možemo. Srećan Trifun, praznik 8. se živeli. Ne znam šta je rekao, on ne zna šta je rekao. A mislio na moga komšiju Trifuna? Ja radim, druže, posao koji je vezan isključivo za audio. Ti pustiš televizijsku izjavu i ne možeš da ga isečeš. Ja od njega hoću da napravim emancipovanog čovjeka, ja svako njegovo bilo kako bilo, u svakom slučaju, sve te njegove poštapalice, ja to moram da vadim, da sečem i on na kraju ispada. Pa vidite. Pa znate kako. Dobro, pa znate kako. Kako si se upalio na Miloja, brate. Jako. Znači, i to je čovek koji sad ne zna da izgubi. On ne zna da izgubi i svaki poraz za njega. On je počeo da plače kad je pobedio Lille. On je počeo da plače jer je on zna da će da dobije nogu. I on ne može da se raduje. Zna da ide, ali on je tužan, on meni pravi tužne face, ja se osjećam loše zbog njega. Pobedio si Lille. Pa čekaj, pa stani, evo neće ići. On najavljuje pre meča sa Lillom. Kaže, okej. Hoćete da idem? Hoćete da idem, evo. Evo, pošao sam, evo, ustajem, evo me. Evo, Rijera će da dođe. On kaže na konferenciji pre meča, evo, Rijera će da dođe. Hoćete ja da ga najavim, kao šta? Evo idemo, evo sad ću da popijem s njim kafu, sad će vam on doći. O čemu se radi, druže? Znaš ti da izgubiš, znaš ti da odeš, pa nijedno mesto nikome nije večno, predodređeno.
Ima bolji, druže, do kraje. Kuku, meni, kako si se iznervirao, brate, moramo da promijenimo temu. Ne mogu, druže, ne mogu. Iznervirao si se, baš dosta. Baš, on neće da kažem šta je. Nije, moram da, vidim, znam da si ljud, vidim šta te je muka snašla, a ja nisam normalno. Odakle ti maniri? Liku iz Aranđelovca, odakle iz nekog sela, iz pičke materije. Jednostavno, nije mi drago zato što nekako je čudno shvatio svoju ulogu. U prvom mandatu u Zvezdi nije bio loš. Okej, imaš ti rezultate. Nemam problem sa tim. To je bilo okej, skroz. Okej, imaš plasmane, ali nemaš više igru. Znači, igrači su krenuli da te bojkotuju. To se vidi. A dobro, u odnosu na prvi mandat i sad, brate, igrači su mu 3 put skuplji. Sad su skuplji. Što kaže naš drugar Orlović, on ne zna da igra kada je favorit. On zna da se zabunkeriše i da onda iz toga kreće u preokret. Znaš, da iznenađuje protivnika. A dobro, ali kako u prvenstvu je, brate, čovjek je u prvenstvu favorit stalno. Nemoj da pričamo o prvenstvu našem u fudbalu. Dobro, ali si favorit, brate, šta sad? Stavi mene na beka, dobit ćemo 4-0, brate, razumiješ? Ja ću centrirati. Znaš kako ga gađam, brate, nema šanse. Kad ti bi se ponovio 3 puta, brate, na centaršutu. Dosta! Posle bi se zagrlio sa onim likom, brate, tamo sa linijskim sudio. Kako su tvoji? Nemoj. Daj mi tu palicu, brate, da držim to malo. Ako može da igra, neću sada da spomenjem opet sad neke aktualne igrače Crvene zvezde, da igraju po 45 minuta svaku utakmicu i to da igraju sa 20% tih 45 minuta, što ja ne bi mogao sa 100%. Misliš da ja nemam to u nozi? Ali ti realno, brate, kad bi se postavila prva postava Zvezde i da izbadimo jednog i da tebe ubacimo, dobili biste. Ali ne govori pričamo o našoj ligi. Ali ne govori to mnogo o tvom kvalitetu. Apsolutno. To govori o kvalitetu Zvezde u odnosu na protivnika, da ti možeš čak i da lutaš po terenu. Tako tebi bi rekao Miloje. Stavi me u špica i tamo sam bezopasan. Da, šta bi rekao tebi Miloje? Slušao sam te na podcastu, šta si priča? Slušaj sad ovo. Lutaj po terenu, tu da budi srećen da ne kažem ovome bađu da ti nogu ne polomi tebi da ne polomi nogu, to da uklizaj tebi ovome. Idi tamo u skor na zastavicu i ćuti. Ćuti tu neko vrijeme. Mi ćemo igrati na drugu stranu. Ne traži loptu. Mi idemo na Tinkizjana, ovamo, ti sam butam. Ti samo tamo, idi tamo gdje je raskopano. Idi u raskopano, tamo neće ti davati loptu. Majko sve. Vidi, shvatam sve, ja bi volio samo... I hoću da se neko popuni, da neko ustane na konferenciji i kaže popušiš mi kurac. Alo, seljačino, popušiš mi kurac. Ma sisaj ga, brate, razumiješ? Alo, volino. Ali to sve moraš da znaš da ću ja da ostanem da radim svoj posao. Ti si tu prolazan. Ali to sve kreće o nepoštovanju prema profesiji drugoj. Znači, ti si se ponašao, ja ponavljam, onu prvom mandatu svom u Zvezdi je bio sasvim korektan i dobar. Ali čekaj. Ali onda se promijenilo sve. Znam, onda se sve promijenilo. Jesi ti čuo šta je on rekao, bre? Ne. Meni je san da ja budem selektor. Dobro, nećemo Nebitno da li Srbije ili Grčke, kaže. Meni je san da budem selektor. Nećemo se toga igrati, ja se iskreno nadam. Ja sam rekao, vidi, Veljka Paunovića. Evo, s ovim ću da krenem. Malo je se zaleteo Evo, sad ću da ti kažem jednu stvar i dobro me saslušaj. Baš sam se zapalio. I zapalio si se i to volim kod tebe. Veljka Paunovića, čovjeka od integriteta i znanja, fudbalskog, a i životnog, a i dobrog pedigraja, porodičnog, si doveo da bude selektor. Ja sam bio za, ti to znaš, jako dobro znaš. Ima i klip kod nas. Apsolutno. Doveo si ga u blato. Rekao sam, prvi 3-4 koraka kroz blato koje će on da prođe i ne otići na mundijal, sasvim znam da će se desiti. To je to, gotovo je. Znači, završili smo priču. Tražiš od čovjeka da pobjedi Englesku na Wembleyu. To ne može da si doveo Mourinha i Guardiolu zajedno. Koga ćeš, šta će ti da uradiš? Nisi to uradio. Sad ćemo neko vrijeme da pauziramo, dobili smo Letoniju, pauzirat ćemo nekako. Veljko Paunović je bio
ubjedljivo najbolja opcija za selektora Srbije. Ja kada sam čuo da bi Deki Stanković ili Milojević mogli da dođu na mjesto selektora, Slobodno mi otvori dušu ovde. ja nisam želio da uopšte diskutujemo o takvim stvarima ukoliko je Veljko u opciji. Znači, ne smatram da su to dobre opcije. Ne smatram da je dobar pravac da Milojević preuzme selekciju nikako. Znači, ne vidim ga ne vidim ga iz raznih razloga i raznih aspekata, ne vidim ga kao selektora i to je to. Što se mene tiče, nastavit će se ono najgore u selekciji, a to je da nema autoriteta koji može da ti kaže Sinko, sutra dobijamo. Sinko, sutra ćeš da igraš ti ovo što ti ja kažem, ja ću tebe, brate, da izbriefingujem, bre, da dobijamo to sutra. Trebalo. Ne vidim ja to kod Miloja, ne vidim to kod Dekije. Možda Deki za nekih 10 godina i bude takav. Ali ja to ne vidim trenutno. Kod Veljka vidim, nije u mladosti i starosti, vidiš? Nije Veljko star. Ali je Veljko pravi za tu poziciju. Gospodin. Ja njega vidim kao čistog. Nije ukaljan. Kako god tebi to sad zvučalo, ja Veljka vidim čistog, a njih dvojicu ne. Znaš što se meni sviđa kod Veljka isto? Kratko, što razmišlja o tome da li da prihvati ili ne. Znaš, onda imam potpuni utisak o njemu da je ispravan ili da nešto tvrdi. Neki pazar tvrdi. A bio je, brate, čovjek u fazonu, vidi, ja bi volio... Možda neće sve da radi sa svakim. Pa, meni je životna želja da budem selektor Srbije isto, kao i svima. Mislim, ja bi lično volio da budem selektor Srbije, ali ne mogu. Ko sam ja, jebote, da budem selektor Srbije? Ali Veljko ima znanje, ima htinje da to radi, pa je samo bio u fazonu, je li stvarno moment da ja to uradim? Ja sam siguran da bi Veljko mogao bude i za 5 godina selektor, kad se malo možda poboljša situacija generalna. To što ne smatram da je sad dobra situacija. Sad je bila frka, pa je uzeo 2 utakmice. Samo i sad se čeka, hoće li nastaviti, jel tako? Jako korektne izjave, ljudi ga slušaju šta on priča. Jako korektne izjave, uvijek je optimista. Jesi vidio na prvoj konferenciji? Šta je radio na prvoj konferenciji? Kakav manir, kakav gest? Ulazi u konferencijsku salu, dobroveče, dobar dan svim novinarima, od jednog do drugog, on prilazi. Gospodin čovjek. On prilazi. On je meni, onako kako, sad ću... I onda imaš Miloja. Sad ću da kažem to on rekord, brate. Zvali su Mister i Dekija Stankovića i Milojevića. Došao vam je ovaj čovjek kojeg stvarno možete mister da zovete u selekciji. To je, Veljko Paunović je pravi mister. A ja sam čuo, ne čuo, nego znam, svako zna zašto, kako je nastalo to mister iz Italije. On je pravi mister. A ova dvojica, oni su dobri treneri, Deki je bolji trener od Miloja, ja bi to rekao. Vatrenije, može neke stvari da izmini malo, različiti su u nekim pogledima ka fudbalu, ali mislim da im treba još mnogo razvijanja i neki odlazak u inostranstvu. Da se ti meni pokažeš malo u inostranstvu, da ja vidim šta ti to znaš, Deki je to odrađuje u Rusiji. Odrađuje, brate, taj staž u Rusiji. Milo je to, ne mogu da kažem da taj Kipart je neki indigo na koji ti možda se lijepiš. Ne. Veljko je čovjek koji je vodio u Engleskoj raditi. Možemo na prste da nabrojimo sve strance koji su radili, ne možemo baš na 10, ali ajde, na 100 ih možemo nabrati. Veljko je jedan od njih. Čovjek je Oviedo u primeri uveo u Španiju uveo Oviedo u primeru. U primer. Na pravdi Boge su se njega ratosiljali, brate, da bi naredne 3-4 izgubili isto. I to si izgubili od Barcelone, Reala, Valencije, ne znam ja koga. Sa njim. I onda si posle preuzeo neko drugi, pa si izgubio tamo od Girona i ne znam ni ja koga, posle su nastavili da te kantaju. Opet je to možda dobro za nas, ali nije prijatno u njegovom slučaju. Imao si sreće, to ti kaže što je Zvezda imala sa Katajem. Sreće da ga vrati, imao si sreće da možda ga vratiš, da si stvorila prilika. Želim mu sve najbolje u nastavku karijere i želim mu da Srbiju vodi na način na koji vodi. Znam da ima iskrene težnje da te vodi. Iskrene težnje. Ja sam ponosan da me takav čovjek vodi. Ja ću ti reći, uvijek ću da ti kažem, nešto mi kod tebe nešto ima, brate.
Eto, to je moje izlaganje, ti možeš dalje da nastaviš šta želiš ti da kažeš. Mogu da pinem. Možeš nešto da dohvatiš, taman ja da nešto sublimiramo sada ovde, da kažem, što bi se reklo, jel? Da sumiramo neke utiske o kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Eto, Veljko je odradio 2 utakmice, poraz u Engleskoj koji nije toliko bio strašan. Očekivan opet, ali bolji nego onaj u Beogradu. I pobjeda u poslednjoj utakmici protiv Letonije. E sad, opet se vraćamo u onu pre-Pixija eru da nas nema na velikim prvenstvima, ali on je konkretno bio krivac, po mom mišljenju, za ovaj neodlazak na veliko prvenstvo. Gdje nas nema na velikim takmičenjima? Sad nas nema na svetskom prvenstvu. Nema nas sad na svetskom, smo bili na svakom... To ti kažem. Skoro svakom smo bili u ovom vijeku, što je to pa problem. Da, nismo bili, ako ćemo unazad, bili smo u Kataru, bili smo u Rusiji, nismo bili u Brazilu 2014. Bili smo u Africi. 10. smo bili u Africi, 6. smo bili u Nemačkoj. Jesmo. Druge nismo bili na svetskom prvenstvu Koreja, Japan. Možemo li da prestanemo samo da budemo zadovoljni prolaskom na velika takmičenja? Ja bih molio sve. Samo da prestanemo da pričamo više kako je nas Pixi doveo na veliko takmičenje. Kada pričamo o njegovom odlasku, mi pričamo o tome, pa dobro, on je nas odveo na svetsko prvenstvo i na evropsko prvenstvo. Što to znači? Zamisli u Hrvatskoj to kažeš. Evo, mi smo vječno u nekakvom klešu sa Hrvatima, non stop mi nešto u sportu se mjerimo. Mi ne možemo da se mjerimo s njima u fudbalu trenutno i to je tako jednostavno. Ne trenutno, to je već 20 godina tako. 20 godina je tako i 20 godina je tako u košarci da oni ne mogu da se mjere s nama. Da. Ali, sad pričamo o fudbalu. Zamisli sad dođe neko i, na primjer, Dalić ne ode na svetsko prvenstvo, sad da nije otišao na svetsko prvenstvo u Ameriku. Zamisli sad neko kaže, Dalić je njih poveo u Rusiju i poveo ih je u Katar i vodio ih je na evropsko prvenstvo. On je odličan. Što bi rekao, i Hrvat jedan prosječan sad mentaliteta prosječnog Hrvata. Što pričaš, šta druži? Čemu ti pričaš? Gdje ih je poveo? Na takmičenje. Broj ih. Oni su otišli na takmičenje. I mi moramo da budemo zadovoljni zato što smo otišli na takmičenje. Pritom, mi sada imamo ono što nekad nije bilo. 2 staze da dođeš do takmičenja. Imaš i Ligu nacija, imaš i kvalifikacije. I učestvuje nikad više reprezentacije. A druže, samo što nisu počeli da organizuju turnire po Ivanjici i po Subotici, neće da mi pođemo da igramo s nekim tamo da bi pošli na svetsko. Da. Znači, i došli smo do momenta da se mi busamo u grudi zato što smo došli na takmičenje. I onda neko za shodno... I tamo uzmeš bod na 3 prvenstva. Za shodno mi nalazi da mi govori kako je Pixi uspešan zato što te je poveo neđe. Ja ne želim da budem uspešan tako što sam otišao na takmičenje. To nije moje htjenje. Ja ne mogu da vjerujem. Dokle smo došli kad moramo biti zadovoljni ako prođemo grupu. To je nama gornji plafon. To je nama maksimum maksimuma. Ali zato što je sada u prethodnih 30 godina to nedosanjan sam. Pa nikad ga nećeš ni dosanjati. Od 98. mi nismo prošli grupnu fazu. Nećeš ga ni dosanjati, brate, kad smo pričali o najvećim mogućim takmičenjima, dolazimo tamo gdje smo u 15 najvrednijih sastava, brate, na svijetu čitavom, brate, mi ne možemo ništa da uradimo. Ništa. Ne možemo. Pod milim Bogom. Zato što, ali mi nemamo tu kulturu. Mi nemamo tu kulturu. Pogledaj ti naše navijače, pa pogledaj Hrvate kad odu na neki mundijal ili neku evropsku. Nas ima tamo, punđavo, dođemo mi tamo i šta nam je, jedina su nam skandirale, zna se, Srbija, to nam je jedno skandiranje, drugo je Kosovo je Srbija, Srbija, to ti je, brate, 2, imaš, brate, konec skače, taj je Šiptar, to imaš 3. I 4. eventualno uboj, krenite junaci, svi krenite i ne žalite život svoj. I Muk, niko ne zna dalje pjesmu. Da.
A onda dođu Hrvati koji konstantno galame i konstantno prave trku i frku prvo po trgovima, tamo ih je milion i pjevaju konstantno i mnogo su bučni se gleda. I veseli su i ono. Ovi naši se skupe na trg i stoje tu svi, ako može neko pokrene kao Srbi. bezbeđenje. Stojimo. To je prvo, ali dobro, to je nama i važi i za košarku, da se ne lažemo. Mi, ako smo uspješni u košarci, čak i na tim takmičenjima nismo baš fajni za navijanje, jer nemamo navijačkih pesama. Nema. Kako god je. Nema gde da se uvežba. Ne možemo to, niko ne može ni da povede, a niko ne može ništa, ovi pjevaju vamo, lade. Ako negujemo srpski izbaci neku ko će dati gol, Mitro gol, sa Anom Kokić, neće se ništa ni pevati, nema škajpa nekog, nema. Ne, ni to mi nije iskreno da kažem. No sad je i to izvakano, ne znam koja im je pesma prošla, ali trude se ljudi svaki put da nešto urade. Može nešto da se desi, ali ne, mi nismo za to, ali kažem, mi generalno ne možemo da uspijemo u tome. Nešto nam ne štima i vraćam se na Pixija, neću da budem zadovoljan sa tim. Ja znam, brate, koliko mi očekujemo od reprezentacije, ali on definitivno nije bio čovjek koji može da uradi nešto više. On je prvom prilikom rekao nama, što se tiče ovoga, mi ćemo to da uradimo. Dobro, bilo je ono zanimljivo za Portugal, poslije toga ispalo je to malo onako harizmatično što je on radio i onda se nastavilo u nekom bledunjavom stilu, jer neću da budem srećan sa učešćem na takmičenju. Neću. Jednostavno neću. Ako je vidim da moj komšija radi nešto drugo, ja želim što i moj komšija. Znači, želim da vidim to, jer ja ne mislim da Tadić, Mitrović, Vlahović, Milenković, Pavlović ne mogu da naprave veću stvar. Evo, 5 sam ih nabrojao bukvalno iz cuga. Neću da mogu sad u ovom momentu da naprave Modrić, Gvardiol, koga mogu tu još da nabrojim, nema više Brozovića, nema više Rakitića, evo, eventualno... Mandžukića isto, ne možeš više. Nema više tih ljudi, brate, ali imaš tu, evo, nekoliko imena... Pa Gvardiol, Modrić i još par ljudi tu, Ćaleta, Car, ne znam ko su, Golman, Livaković. Ti imaš, brate, tu nekoliko taj koral, to nije jači od Srbije, toliko. Nije jači od Srbije. Pa kako će, evo, sad sam došao, vidi, od Pixija, naveo me Pixi, sad ja radim komparacije Srbije i Hrvatske. Ja ne mogu to da sad uradim, zato što Hrvati su mnogo jači kao kolektiv. Oni tamo znaju što ovi očekuju od njih i to moraju da urade. Ali su jači, ovi su navikli da su jači. Navikli su da su jači, navikli su da idu i druže četvrtfinale, meni neki ne druže. Ja idem u četvrtfinale. To mi je... Ma kakva grupa? Minimum. Ma nema mi grupu, govorim. Takmičenje, da ja ulazim na takmičenje, evo pričali smo. Evo ti kako su prošli. Idemo tamo dalje. Kako su prošli na svetsko prvenstvo. Jedini iz regiona koji su bili kao prvi u grupi. Mađari su ispali na kraju, je li tako? Jesu. Oni su tužno ispali. Od Iraca. Ali drago mi je zbog Iraca što su prošli. Mnogo Irci i Škoti uvijek će mi biti drago. I u baražu sada mogu da dođu Irci na Škota ako prođu svoja polufinala. A bila bi mi krivo, ali baš su, viš kako se oni lijepo raduju. Jest. To je ono što ja želim da osjetim, brate, ja sam ponosan što sam Srbin. Zamisli sad to navijanje. Ne, ja sam ponosan što sam Srbin i mislim da smo srčana nacija i da smo baš super i sve imamo nekih naših problema i kao i svaka nacija, ali ja sam, kažem, ponosan što sam takav kakav jesam, ali volio bih, brate, da mi te neke sportske događaje pratimo poput Iraca i Škota. Da smo toliko veseli, da smo toliko razdragani, da kad neđe dođemo, nema haos, nema ničeg, samo pjevamo po tim pubovima, pijemo, šalimo se i sa svima smo top, brate, i to bi volio da smo mi takvi, eto isto tako, jer mi imamo taj reper. Mi to imamo, samo je potrebno probuditi takve stvari kod nas. Ali ne možemo, ne budimo se do mrki san, mrkči, ne može biti. U martu se igraju utakmice baraža za svetsko prvenstvo. To ono što mi nismo također dohvatili. Ovako je i u jednoj stazi. Znači imaš 2 polufinala. Mogu li jednu stvar prije nego što kreneš što da radiš, pošto ćemo s tim da zaključimo, želim samo jednu stvar da ti kažem, pošto nismo pričali o ovome. Kaži. Ovo je jedna od najgorih godina u istoriji srpskog sporta.
U fudbalu niđe nisi, znači sve si već blajzno. U košarci si uspio da od Finske ispadneš, pa smo čovjeka onoga što nas je trpao doveli ovdje da igra s nama košarke. Katastrofa. U rukomete nema, niđe, kakav rukomet, to više kod nas ne postoji. U odbojici smo se batrgali, nešto pokušali smo, dobri momci i sve to, ali nisi ništa uspio. U atletici niko ništa nije osvojio, osim kao malo... Adriana Vilagoš. Vilagoš je tu, Topićka nije te baš zadovoljila sa tim načinom koji... Ali, neka veća takmičenja nismo ostvarili ono što smo željeli. Bilo je nekih medalja sa tih velikih takmičenja. Evropska, dvoranska, svetsko otvoreno, jedna medalja. Nešto si uspio, ali ne to ono što si želio. Nije to ono što si želio, neđe gdje si projektovao u glavi. Vaterpolo, šta si uradio? Posle ove olimpijske godine ništa. Ništa, znači olimpijska godina ti se završila. Ako ćemo i klubove da gledamo, nema ništa. I ništa nisi uradio, to ti već 6. Koji još sport? Tenis. Imao si ove godine od Novaka si dobio samo 4 polufinala, znači nisi baš to odradio kako valja, ne možemo ni Novaka ni da očekujemo sada da će da se desiti. Znači, čovjek 38 godina ima i dovoljno je to 4 polufinala Grand Slam, ali on je nas navikada osvoji Grand Slam, znači nije. Odbojkašice su isto izneverile. Košarkašice, niđe ih nema. Rukometašice, to više niđe. Vidi 10 na ruk. Znači, nama je neko ukrao loptu. Kraj. Znači, ove godine nama ništa ne ide ovako u životu i onda smo se vadili na sport. Evo, sad nam apsolutno ništa ne ide pod milim Bogom. Oganj da Bog da sagorio tu loptu. Što kaže ja moj kolega sa posla. Kuki, izvini, brate, ako sam te ođe, brate. I baci u bedak. Što kaže moj kolega sa posla, to ti je sve oličenje trenutnog stanja u društvu. Eto tako, nema što više da dodam, rekao sam sve ovo neka me proziva ako hoće. Neka, tako. I treba. A ajde da samo spomenemo taj baraž gde nas nema. Imaš 4 staze, 2 polufinala u prvoj stazi, Italija, Severna Irska, drugo polufinale, Vels, Bosna i Hercegovina. Ništa, Italija to prolazi, Bosanci ponovo nesrećni, Bosanci, brate, kad umiru, oni ne idu ni u raj, ni u paka, ono u baraž. Od njima je to 5. baraž, ja mislim, ove decenije. Znači, ajde uradi mi neku predikciju, ajde da kažem. Italija, Irska, prolazi, Italija dalje. Vels, Bosna i Hercegovina. Ja bih volio iskreno da Bosanci odu dalje, tu imaju šanse, Vels igra strašno, ali volio bi da oni prođu dalje, ali dalje od Italije neće moći. Znači, Italija ide kao jedan učesnik. Ide Italija. Dobro, staza B, Ukrajina, Švedska. Ukrajina može... Pazi, Švedska koja je grupi završila možda poslednja, nisam sad siguran, ali preko Lige nacija ima baraž. Tako da, Ukrajina, Švedska, ko će? Ukrajina. Dobro. I Poljska, Albanija. Poljska. Nema, Albanci će ga tu dobro žblajznu, dobro su se poradovali, ne igraju nikakav fudbal kao ni mi i onda su uspjeli u tom cripple fightu nas da pobjede, brate, a ovamo će i Poljaci doći. Meni je Silvinho, Ziher, trener, povede 1-0 protiv Andore, on će da igra 1-0 Katanašo. Ništa to. A finale onda te staze Ukrajina ili Poljska, ko Poljaci. Poljaci idu na svetsko, dobro. Staza C, Turska, Rumunija. Turci idu dalje. Dobro, ja navijam za braću Rumune. Slovačka, Kosovo, takozvano. Pa da mi napamet da pomislim da će Kosovo bilo će da ide, ja se izvinjavam, ali tako je, Slovaci igraju i oni dobar fudbal. Na kraju ispadoše takozvano Kosovo da je dobilo mnogo lakšu stazu od svih ostalih ovih naših iz regiona. Južna srpska pokrajina će tamo gdje i Srbija. Mimo mundijala. Kući. Ostajemo kući. U svoja 4 zida. U svoja 4 zida. Južna srpska pokrajina ostaje tamo gdje je i čitava država. Evo tako. Dobro, onda Turska ti je i Slovačka finale. Turci idu na mundijal. Turci, može. Turci, kume, ubiše me Turci, ajde. Kakve su ovo bolne tačke. Grupa D, to je staza D, Danska, Severna Makedonija. Danci idu dalje.
Može li nekako? Ne, volim ih, dobri su, Makedonce baš su super ljudi i baš su braća. Znači, baš ih gotivim, ali Danci igraju fudbala za veliko takmičenje. I Češka, Irska. Republika Irska. Da, Republika Irska. To je gadno, to ne znam to. Ajde, neka bude... Pa izvuci neko. Pa i Česi neka idu dalje. Ali volio bi Irci, neki Irci. I onda Danska, Irska. Danska će ići, oni su ekipa za velika takmičenja. Znači, ne morate da gledate, prolaze na svetsko prvenstvo Italija, Poljska, Turska i Danska. Tako je. Polufinala su 26. marta, finala 31. marta naredne godine i to će da bude to. Onda ćemo znati sve učesnike svetskog prvenstva. Sad je već poznato. Slušaj ovo. Na svetsko prvenstvo plasirale su se 2 reprezentacije kojima je zabranjen ulazak u Sjedinjene Američke Države. To je Curaçao. Ne, nije Curaçao. To je Haiti i Iran. Haiti i Iran već su odbijeni za pasoše. Pa Haiti možda prepliva. Možda nam onda daju neku wild kartu. Wild kartu da kuku majci kukavici. Čime se mi nadamo, što mi radimo. Ne znam, o tom potom, o tome ćemo pričati već. Ali pazi, jedan Curaçao je prošao na svetsko prvenstvo, a mi nismo. Dik advokat ih vodi. Dik advokat vodi njih, vidi. Zajebi fudbal, rekao sam već, sagorio oganj, loptu, gasi podcast, idemo kući pa ćemo pričati dalje. Ajde, čujemo se ponovo nekom drugom prilikom. Izvinite ako smo bili agresivni nešto, danas baš sam se odradila. Pomračilo nas je, uvijek završavamo ako mraču. Aj, ćao. Zdravo.